Mislim da će danas to završiti. Što će završiti, neće, kako će završiti. Kako god završi, mi smo pobjednici. Svima je valjda jasno. Vidi se što se dešava. Vi ste, jedna sramota. I sad, naravno, iz te sramote ispalo ovo što je ispalo. Znači, ko će sad odgovarati za sve te novce, šta će se dalje dešavati? Mislim, kaos. Vidimo se kasnije, doviđenja. Još sad ste na